Nećete verovati šta se desilo! Pomni iz Amazing Digital Cirkusa je ušla u Rainbow Friends svet! Jedva čekam da vidim šta će raditi sa ostalim Rainbow Friends čudovištima. A ti ako znaš ko je Pomni, obavezno udari subscribe i like! Idemo u video! Pomni je ušla upravo u neki svet. Ok, gde se ona nalazi? Šta, Squid Games? Ne, ja sam pogrešan video. Nisam pogrešan video, pustio, evo ih i Rainbow Friendsovi! Čekajte, čekajte, hoćete da mi kažete da ovdje ima i Rainbow Friendsa i Squid Game-a? Okej, pustio sam prevod da možemo da vidimo šta oni pričaju uopšte. Jer mi ovdje ništa, apsolutno nije jasno kako je Pomni došla ovdje. Krenulo da ističe vreme i ladno igraju red light, green light igru, ljudi moji. A, ovo je levo se pomera! Jao, i Cyan! I Kane, i Cyan, i svi su tu, pogledajte ovo. Ja ne mogu da verujem šta sam ja pronašao, čovječe, gdje ja nalazim ovakve stvari. Okej, ovo i Kane je čitovo jer se teleportovao na kraj. Ubio ga, nije valjda. Ubacio, sad će da ga puca virusom. Upakovao je Kane-a. Ubacio je virus u Kane-a. Vidi, vidi, Pomni, brate, ne razumeš šta je se desilo. Veruj mi, Pomni, da ni mi ne razumemo šta se ovdje desilo. I evo, Blue je pao preko Yellowa, to je Orange-a, mislim. I to je to, mislim da će Orange i Blue biti gotovi. Vidi na tu. Na pumpa Orange-a. Šta se dešava ovdje? Nemoj njega da ubijaš, Kinga, molim te. On je lik pozvao svoju kućicu od jastuka, kakav doktor. Pacijelimo bombu. Žao mi je, brate, bili. Evo ga, Jax. Pomni dečko. Okej, da vidimo, Jax ima neki plan. Yellow ima isto plan, neki... O, seo je na Cyan-a! Cyan će da sad trči, brate, molite mi reći da će da trči. I gotovo, i oni su mrtvi. I oni će da budu mrtvi. Ne. Oooo, DJX. Ne, sad će da ispovraća se po Jaxa. Pomni ima da se ispovraća na Jaxa. Ljudi, ja ne mogu da verujem šta se ovdje sve dešava. Da li će uspjeti Pomni da pređe ovu red light, green light igricu? Nadam se da hoće. Ako vi mislite da će uspjeti, obavezno udarite subscribe i like. Da vidimo. Šta? Green se po... Green je postao TV man. What? Ovdje je toliko stvari se dešava. Ovo je jedina prilika. I Purple je postao kamerman. Ljudi, ja ne mogu da verujem. Yellow i... Ne, Yellow je mrtav. Ostali smo mi samo. Pomni ostala samo. Pomni, preživi, molim te. Moraš da uspeš. Bravo, doktore! Bravo, Pomni! Uspjela je da... Ja, Foyce povraćala se, ne! Ali je uspjela da pređe u sljedeći krug, ljudi moji. Svaka čast, zapomni! Dobila je exit door! Okej, možda će izaći iz ovog sveta, Pomni! Ajmo, nadam se da hoćeš! To je to, bravo, Pomni je izašla. To je to, realno, GG, zapomni! Next game, ovo je bio prank! Ovo je bio prank! Jel ovo upala u Rainbow Friends mapu sada? Rainbow Friends mapa, ljudi moji. Ne mogu da verujem. Šta se ovdje sad dešava? Okej. Dobro, upoznao je sad sa svima, ljudi moji, to je bitno. Ne! To je neprijatelj, to je Kofmu, brate Billy, kako ga ne znaš, ti bi Pomni trebala da ga znaš. Ne znaš šta se ovdje dešava, ljudi moji. Sad je valjda su trebali da se upoznaju sa sljedećom igrom, ali je Kofmu došao. Možda je ovo zapravo to ta igra. Nemam pojma, ajmo da vidimo da li će Pomni da preživi ovo uopšte.
Okej, evo spašava ih ovaj bubble lik. Bubblehead ih je spasio, bravo, beš. Neee, ode! Cyan ode, ljudi moji, ne mogu da verujem, opet je Cyan uništen, brate, po drugi put. I sad će da ugličuje, onako kao i uvek što ugličuje. Okej. Je li uspio da ga spasi? Nije. Nije uspeo, brate mili. Okej, Jax je isto došao upravo. Okej. Što me udario šamar? Jax je, beži, kof mu došao, sire, si lud. Beži, brate. Gotovo, naranđa, ti je mrtav, 100%. Nemaš gde, brate. Nemaš gde, naranđasti, žao mi je, mislim, ja bi voleo da ti možda pobegneš negde, ali džabe. Žuti. Okej. Dobro, izgleda da je Pomni rešenje ovog slučaja, ljudi moji. Ajmo da vidimo, svi su ubagovali. Okej. Nije valjda Pomni zaražena. Please, Pomni, beži. Samo Pomni, beži. Ne, možeš da pobegneš tu. Ne. Gotova. I Pomni će da da. Nemoj, molim te, Pomni. Okej. Zeleni se žrtvovo za Pomni, ljudi moji. Bravo, doktore. Šta još imamo? Jaaa, koliko ste svi preplašeni! Ajmo da vidimo da li će uspjeti sad da ih unište, tj. Da unište Kofma. Okej, ajde Blue! Za kraj, bravo! Ne, sad su njih dvoje samo ostali, ljudi moji. To je Kofmo, naš prijatelj, više nije vaš prijatelj, ljudi moji. Ovo je sada. I Kane je došao. Kane je došao, ajde Kane, pomozi, molim te. Okej. To je bila dobra emisija. Okej, ljudi moji, spasio nas je Kane na samom kraju, znači za malo. Za malo i naša Pomni da bude uništena. Evo ga, exit su dobili. Ne da! Kej, ne da Pomni da pobegne! Svi su otišli, Pomni ostala zarobljena u Rainbow Friendsu! Jako mi je žao što je Pomni ostala zarobljena u Rainbow Friendsu. To bi bilo to što se tiče ovog videa, bez da pogledajte prošli ako niste, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!